Naš 24-godišnji sugrađanin Saša Lampaš okitio se srebrnom medaljom novogodišnjem svetskom prvenstvu u powerliftingu koji je održan u susednoj Mađarskoj. Ovaj njegov novi veliki uspeh utoliko je značajniji što Lampaš već duže vreme kuburi sa teškom povredom, pa da nje nije bilo, sigurno mu ne bi izmaklo ni zlatno odličije. Moje ono baranje svetskog rekorda, bio sam najmlađi kao i uvek u svojoj kategoriji. Završio sam na drugom mestu, nažalost, zato što mi nisu priznali obaranje svetskog rekorda i digao sam istu kilažu kao i prvoplasirani, međutim ja sam 8 kila teži pa mi je to otežalo situaciju.